Zdravo svima, vrijeme je posta, pa shodno tome, evo jedna divna posna čokoladna torta, rođendanska, može biti i slavska, veoma je bogatog ukusa, izdašna, niko ne bi po ukusu pomislio da je posna. Ova torta je dokaz da i kad postiš, možeš dobro da se gostiš, a ovo su sastojci koji će nam biti potrebni za pripremu. Sada ću napraviti testo za biskvit. U ovu činiju sipala sam brašno, tu sam dodala kristal šećer, dodala sam prašak za pecivo, izmešat ću. Dodajem kakao, dodajem mleveni keks posni plazma, dodajem mlevene orehe. Sve ove suve sastojke ću dobro izmešati. Zatim ću dodati, ja imam ovde kao neka marmelada od kajsija, može i pekmez, šta god volite i šta imate, dodala sam i ulje. I sada ću dodavati postepeno vodu. Sve ću to ovako mešati, uz postepeno dodavanje vode. Masa je fantastična, neće biti grudvica, sve će biti fino. Svu vodu ću potrošiti, naravno. Evo, kada sam izmešala tu masu, podelit ću na dva jednaka dela. Sada sam već i uključila rernu da se greje na 180 stepeni. Sad će ići sve vrlo brzo. Veliki pleh od rerne, moje 31x35. Obložila sam ga pek papirom i sipaću prvi deo testa u pleh. Poravnaću. Ovako. Sada ću staviti da se peče na 180 stepeni, 15 do 20 minuta vidjet ćete. Kada sam ispekla oba biskvita, vidite, malo su veća, ja ću podeliti svaki na pola i dobit ću 4 korice. Evo, pogledajte kako je ova korica onako čvrsta, ne raspada se, vrlo je stabilna. Ima tu neku dozu vlažnosti malo zbog pekmeza i ulja. Evo, sada mogu kuvati fil. Ovde imam puding od čokolade, dodala sam kristal šećer i izmešat ću. Dodaću malo vode da razredim ovu smesu. Ostalu vodu sipam u šerpicu. I kada počne da vri, ja ću ukuvati jednostavno ovaj puding od čokolade. Vrlo brzo će biti kuvan. Mešajte svo vreme da ne zagori. Kada se zguste, malo ću smanjiti temperaturu i u puding dodajem ovu iseckanu čokoladu posnu. I dodajem 50 g margarina da ovaj puding dobije ovako sjaj i malo kada se zamasti neće se stvarati korica, bit će vrlo fin. Ovih 200 g margarina stavljam u činiju, dodajem šećer u prahu, sjediniću mikserom, hladan puding od čokolade dodavaću u margarin i mutiću dok se sve lepo ne ujednači. Zatim ću u to dodati 100 g mlevenih oraha i dodajem 200 g posne mlevene plazme. Sjediniću masu. Sada ovde imam
posni šlag, dodala sam jednu onako dobru kašiku kakaa, zato što sam želela da malo ovaj šlag bude u boji, da ne bude onako beo, da mi mnogo odudara od torte koja je tamna. Sada ću filovati svaku koricu. Imam po 5 kašika fila otprilike za svaku koru. Vidjet ćete, jako se lepo maže. A korice su fantastične, jako će lepo onako upiti vlagu od fila i šlaga i stvarno će biti izuzetno ukusna. Stavljat ću po 3 kašike šlaga preko ovog fila. To je sasvim dovoljno. Stavljam drugu koricu, nastavljam sa filovanjem. Ja ću ove špiceve što vidite da isečem. To nisam odmah isekla, ali sada ću iseći sa ovim kuhinskim makazicama da mi se sve lepo uklopi okolo. Kao što ste vidjeli, opet po 5 kašika fila, pa onda 3 kašike šlaga i tako do kraja. Evo vidite kako sam isekla ove špiceve. Sada ću sa ostatkom šlaga premazati tortu. Posle toga ću staviti tortu u frižider par sati, najbolje preko noći, pa ću je dekorisati. Tortu možete ostaviti i ovako premazanu šlagom, a možete dekorisati po vašem izboru glazura od čokolade ili da je pospete orasima. Jednostavno kako vam se dopada i koliko imate vremena. Pošto je ovo rođendanska torta, ja sam se odlučila da preko ovog šlaga sada stavim glazuru od čokolade. Torta je prenoćila u frižideru, tako da glazura je jednostavna. 100 g čokolade sa 3-4 kašike ulja samo se lepo istopi i prelije ovako od gore. Ja sam se potrudila da mi ne preliva mnogo preko ove ivice gornje ova čokolada, zato što hoću da okolo pospem sa orasima, pa nisam želela da mi čokolada curi niz stranice. Evo, ja to ovako radim uz pomoć ovog nožića. Sve ove orahe ovako prilepim po stranicama torte. To ovako izgleda. Veoma je jednostavno. Može se malo ukrasiti sada i gore sa šlagom. Ja ću to uraditi, mada je vrlo dekorativna i bez ičega ovako. Preporučujem vam da probate ovu tortu. Zaista je preukusna, topi se u ustima. Svako ko je probao ovu tortu bio je oduševljen. I kao što sam napomenula, uopšte ne liči da jedete posnu tortu, jer je prebogata, ima i oraha, i čokolade, i plazma keksa. Zaista fenomenalno. Nadam se da vam se dopada. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, podelite ovaj recept sa dragim osobama, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!